me čovječe. Novinar sam za... Nema, neću. Novinar strane agencije je on. Ja radim za agenciju France Press. Nemojte me grupa. Koji iza leđa? Pa nisam ja problem ovdje, nemojte mene. Privedi ga! Novac gore odmah! Imaš 3 sekunde! 1! 2! Ma do kraja čovječe iza kondona. Može svi se može iza. Kolega mi je uhapšen. Bolje je kolega nego je drugi kolega. Mir! Ja molim za mir! Iza mene su ljudi čije obitelji su zajedno s nama se borile za Hrvatsku. Mir! Mir tamo! Mir! Mir! To su naši suborci, nećete jurišat na naše suborce, nećete jurišat na moje vojnike i nećete rušiti našu državu. Stavi! Rekli smo idemo doma, ovo je naša policija, oni su moji vojnici, nećete ih dirati. Neće nikoga dirati, hrvatska policija neće nikoga dirati. Idemo doma, svi oni koji su hrvatski branitelji, svi oni koji vole svoju Hrvatsku, nek se pridruže skupu. Gospodine zapovjedniče! Rajnić Boris Boris! Gdje se ne svađaš s njima? Orden! Slušaj me sad! Slušaj me sad! Ti stvarno tako misliš da meni neko jednog odmazio, jednog od majku Obični ljude guraju sa špistovima. Čekaj, sam malo prošla je među mene.